Impe, halo! Šta je bilo što nadjeva? Pa šta radiš to, bolam, bolam, ljudi, ljudi, gdje se vi igramo se danas crtanja, kao što vidite i sami, vi nam dole u komentarima napišite da li ste poželili Roblox i ako ovaj video ne dođe do 3472 lajka, mi zauvijek prestajemo da snimamo ovu igricu, znači, halo, halo, obavezno ostavite dole komentar, neki ovo ono, Impe, šta je ovo, brate moj? Šta je ovo? Šta to crtaš? Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 slova. Izvisa sve, budala. Pa šta crtu? Ljudi, braće. Šta crtu međede jedan? Evo, sašvijet, sašvijet. Šta je to? Kaktus? Stani, kaktus, ali ima slovo M ovdje, ljudi. Nije ovo kaktus. Ovako ćemo kaktus. Impebo. Šta je bilo? Šta ti crtaš, čovječ? Pa evo, skontat ćeš kad... Inače ljudi, ko ne zna o čemu se radi, dobijemo ovakvu ideju, pa izaberemo ideju i onda crtamo. Impe, šta je ovo? Ovo Spike? Halo? Eto ga. Pa jes nešto ko Spike, ko kaktus, ali nije, nego je kukumber krastavac. Pa halo, bolje je normalan ti, bajim. Pa je lično na krastavac, jes. Nije ti ovaj Spike krastavac, konjino. Ja, ljudi moji budali, a ja sam sve vidio, ali ovo još nisam. Bio bi bolji, samo sam morao obrisat, mislim slučajno sam obrisao sve umjesto da malo nešto obrisao. Šuti, konjino, jedna, e sada vidimo što ovaj crta. 1, 2, 3, 4, 5 slova ima, 5 slova, pa i ja kontam. Planet. E, bravo, bravo, jel. To kako im to znači, jes, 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 odnosno. Ali gledaj ti kako on dobio ovako jednostavnu ideju, znači ja ne mogu da vjerujem. Ali dobro, i moja jednostavna bila ideja, samo da sam imao vremena da ga natrtam do kraja, druže, Spajkić, mali, krastavac. Ne vesi, ne vesi. Znači ovdje... Zeleno, zeleno, jel tako? Jel, zeleno je, zeleno, ništa ba ljudi, slično je to, jel da? Ili jeli krastavac, ili ovaj kaktus, ma isto je to. Ma ja, nema govora, ajmo dalje. Znači, ljudi, ja kao što vidite, tek šesti crtam, znači ovdje imate lijevo da vidite koji sam po redu, po ti si dobar, Impe, alo. Možeš ne plati 20 robuksa da crtaš, ne? Znam da mogu, nemoj molim te, ne daj, u stvar možda bi mogu dati. Možda bi mogu dati, e sad da vidimo, ne sada, čekaj, daj sljedeću, taman da se pripremimo, evo odmah da platim. Nije Clarissa nego Carissa, haj dobro. Ko crta? Carissa. Aha, dobro, ooo, šta je ovo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 slova ima riječ. Brate moj, šta je ovo, otkud ja znam? Inače ljudi, vi ukoliko budete skontali šta je, slobodno možete da pišete dole. Znači u komentarima i hashtag nazdravlje Impe, to zato što je kihnu. Znači šta je ovo, Impe, tanjer neki? Halo? Ovo je neka lopta čini mi se, ali ne. Stan, da nije basket bol. Buble bol. Nije bubble bol. Nije bubble bol. Šta li ovo može biti? Ja mislim da ova crta ne zna ni ona šta crta. Halo? Buble bal. Nije buble bal. Joj, šta je ovo, Impe? Sad išara, tek mi sad nije ništa jasno. Nemam pojma. Ljudi, na što vama ovo li... Neka je lopta, Impe, ne? Ima... Bubble? Nije. Nije bubble bal, to toliko slova ima. Šta može biti? Čekaj, vidi, o, l, l. Onda... Uj, nemam predstavi, stvarno ljudi, ovdje sam totalno loš. Šta je ovo, baš me zanima. Vole, jao, odbojkaška lopta, moj brate. S ovim bojama odbojkašku lopta. Jao, šut i Impe, šta je ovo bilo? Halo. Što? Bora, ti kad bi znao, znači evo imam da biram, evo odavrao sam, bolje da ne znaš. Ajde, još znat, da. Ovo, pitanje je veliko, brate moj. Ljudi, inače, ja i crtanje, smo ko nebo i zemlja. Znači, pazi ovo Impe. Dobro. Jao, brate moj, na šta će ovo da liči? Ovo je neka ajkula, meni se čini. Nije ajkula, daleko od ajkuli Impe. B, I, R, D, nije. Nije, nije. Ovo je to neka životnja. Jeste životnja, nije to teško. A, šta ja crtam? Ljudi, nemojte da se smijete. A, propasti. E, čekaj sad, šut. Daj mi reci prvo slovo. Z. Sašti ishodno. Nemoj molim. Halo, šut. A zebre i... Ajde, dobro je boja. Jel šarene, jel u zebrinim bojama? Pa jest, ali to, brate, nelči. Pa nelči, Impe. Glava je sti normalna. Šut, pa glava je od slona, Impe. Samo mu surla pali. Jao, propasti. Šut, pa sad će biti, Impe. Evo, vidi, ima oko... A, izbri se, Impe. Gotovo, propast. Sve sam izbrisao ovdje. Oj. Šta uradi, čekaj? Pogodilo je dosta ljudi, šut.
80%, 80 pojena sam. Super. Ljudi, nemojte da ste me prosivali za ovu zebru. Znači, loše je bilo. Impe, dvoumio sam se da li zebru kao zebru da nastam ili da nastam pješački prijelaz. I mislim da mi je dosta bila bolja opcija pješački prijelaz. Ali znači, ne bi to skontali, kod njih nije zebra. Pa dobro, znam ja. Ono, bitno je, slušaj, bitno je da mi skontamo šta mi crtamo ba. Šta je ovo, 1, 2, 3, 4, 5. Robot, jel? Kako ga pogodi, ali na kraju nisam... E, ali nisi mi trebao govorit majmune jedan, nemoj ti meni govorit. Znači, burast meni drugu riječ govori i ja isto pomislim, ali ispade da sam je rekao, razumiješ, tako da ništa nisam napravio. A ja sam Impe imao opciju malo prije da ovaj, bukvalno crtam kao sad, ono, kao tužno nekog. A, tužan. Mogu sad dostati lika koji plače i to je. Pa to, ja. Ma, znaš kako bi to ličilo? To ličilo lik sa tužnim ustima, oči i usta. U, ti crtaš, Impe. Ja, ja mogu slediti crtat opet. Idemo, ovako ćemo. Evo, plaćemo ljudi moji, malo. Ovako ćemo. Dobro, jel star? Nije star. Impe, jel to opet crtaš neku? Stani. Nije, nije, čekaj, četiri slova. Nije star. Star. Čekaj ba, šta bi ovo moglo biti? Patrik, nije Patrik. Patrik je. Šta ti crtaš, mila moja maj? Jao, Impe. Star drop legendary, star dropping. Jel? Impe? Nije, nije, ali eto. Pa to je legend, ljudi, jel? Daj, ba ti sprdaš, brate, s nama ovo. Stani, pogriješio sam temu. Sve si izme... Pa, šta ti temu pogriješio, sad skonto? Pogriješio sam temu. Šta je ovo, ljudi moj? Ovako, ovako ćemo, što je to? Šta je ovo, ba im? Kako, ne znam, brate, teško je baš nacitati. Pa šta je? Daj, prvo slovo. Bel. Bel, ovo ti zvono. Ja, ovo zvono. Ja sam nije, ono znam drugačije. Ljudi moji, ja sam vidio, pa što nisi iz Minecrafta ono zlatno zvono, prije to pogodio nego... A ljudi kucaju stara, ja kucaju. Brate moj, sad ćeš ti vidjeti ovo. Ma kako, nije lično. Sad ćeš ti vidjeti ovo. Sam najjači, bogam šta je tu. Ja plati opet, šut. A buraz, naučit ću ja crtat ovdje, ništa s ti ide skira. Evo ja ću sljedeći, ajde odmah. Tako, šta je to, poklon neki. Nije ba, kakav poklon, Impe, vidiš da je da... Book. Aha, nije, ali bliju si. Vidi. Paper. Bravo, bravo. Kako ga Impe pogleda. Realno, brate, dobro sam u nacutu. Jesi, ali vidi, nisi dobro nacutu. Šta je sad? Samo jedan papir, ti nacutu knjigu, brate moj. Pa šta ćeš? Što treba tako, evo ovo lijevo, ovo desno izbriši sad ovo desno. Čekaj se, koji je ovo? Uzmi gumicu. Dobro. Ništa ljudi, ništa sve. Samo jedno tako nastaje s tim natpisima i to je to, malo nagri vode papira. Ma ne, vezi, ajde ba, pusti tu. Impe, ovo treba tako, eto, i sad ovdje. E, crvena strelca. Odmah, to ljudi, zna se ko je doktor. Impe, bolje su malo prije nastav, ono čudo, onu zebru, prije su ljudi djum pogodili nego ovo. Al, 81 poen opet za crtanje. Super, odlično, fantastično. Realno, pa sad ti, pa Impe, sad ćemo zabiti crta, čuti šta nas briga, brata, nek pogađaju ljudi malo. Ja sam sljedeći, Impe. Evo. Čuo, uhu, ovo je nešto lagano, uhu. Dobro. Au. Ovo moraš pogoditi, brate. Šta je to? Čekaj, samo ovo. Beach nije. Impe, ako opet crtaš nešto iz Brawl Stars. Nije, brate. Neko je već pogodio. Water, nije water. Pa slično. Čuja, sen piši. Čekaj, slično? Slično, ja, evo, ovu. Hop. Talas, wave, jel? Ne, kako spiši? Brate, mili. Šta je? Čekaj, šut. Ne mogu ja skontat. Konj sam ja za ovu igri. Kako nema skontat? Ljud, kontaju svi, ali ja ne mogu skontat. A, jel moguće? S! Send. Nije sve. Nije, S, E. S, E, ne znam, brat. More, kako se piše. Aaa, si je... Te hauba se, S, E. Dobro je, ništa, pogodio sam. Vidio sam dobro raslo, gledaj ovo ono. U posljednjem trenutku, bravo, bravo, bomba, znači. Gledaj dobro sam. Si, bolam, ba, ja nisam skonto. Pa to je to. E, sad ljudi moji, imamo ovu opciju, znači šta ću ja ovdje da uradim, stvarno ne znam, ali evo tipa, znači mogo bi možda... Ajde ovo računamo. Ne znam kako će ovo Impe nacitat. Kako ne znaš, brate? Ne imam pojma, znači čekaj. Da, ajde probaj nekako, brate. Jedino ovako. Erov. Nije Erov. Nije.
al čekaj. Znači tipa, evo pazi ovo, ako je ovdje kec, razumiješ? Ja. Onda ide strelca, možeš da strelcu, da odiješ odmah na trojku, ujoj trojke, ne daj ti bože nikom. To je to. Šta je, pogodio si jel? Pogodio, skip. Znači nije loše to, vidi ovo, šta je men s ovim brojevima? Daj, možda će mi ići četvorka bolje. Sa što sam ti pogodio. Znači jedno čet, niko ne konta ovo, kako si ti skonto, daj men to znat. Pa brote, jer sam si k tvojom pričom, ono kao... Pa dobro, ja realno, jes to, znači jedini impe pogodio. Dobro, ne, vesi, ljudi, strašno loše crtam. A i nis mi neke ideje impe, da budim iskren, brate. Dobijem skip, imao sam ja vam opciju, ali nisam stigao da odaberem i to je to. Imao sam impe da odaberem čarape. Otkuda mi piše kaktus? Gdje volam kaktus? No to gore piše kaktus. Nije bo. Oj, šta je ovo, lizalo im te možda? Lollipop. Jel? Yes. Loli. Kako se piše? Ništa, braću moje, ja stanam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, podsjetite impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.